Peto, Dijana Gjora se nastavlja, Ana ima na meniju 50 centi da potroši, ali sam je odveo na najlepšu plažu paradajz turista, a to smo upravo mi, zato što nam je ostalo euro u džepu. Iskreno, ne znam da vam kažem da li ovo vredi euro ili ono priceless. Ana, šta ti misliš, gde sam te doveo? Jesi spremna da vidiš šta će upravo da prođe za minut, dva? Ajde da vidimo, da prođe. Jesi spremna da vidiš? Ne. Jesi spremna da vidiš? Ne, nemoj! Kao zlatni kupić, vidi se Ljanko. Evo, gledaj sad. 3, 4, pozor, sad. Kako ti se čini? Dobio sam ovdje da me vratiš kući. Ne, nego da vidiš najlepši polet aviona. Da vidimo šta će Ana da jede odavde, ne vjerujem da će ovo baš njihovu hranu. Ali oni sve to prave tu negde, vidite. Ribe, hello, vijal. Vidite, imate ribe. How much this? How much? 250. 700 dinara, jesi ti normalno, bre? Vodu uzmemo za početak. And back will be maybe some. What fish? What name? Tatim. Tatum? Taptim. Taptim. Tapkam. Tapkam sliči. For water. A dim, kako ih pravite? Nije problem se snimi. Chicken. Evo vidite, ovako se pravi chicken i sve to. Svi vi koji gledate ovaj video obavezno ostavite like jer mi previše znači, komentarišite i stavljam srca na sve komentare, kontaš. Dobijaš ovo za jelo. Ti se sviđa? Da. A? Da. To je koštalo 50 dinara. Si čula bre! Ajde, nek se osra. Vidimo kako ukusam. Ajde, probaj. Vidio sam se razbolala. Ajde, probaj, nema tu šta da mlatiš. Ajde, probaj. Probaj, ajde. Dobro je. Okej. Šta je? Zup. Šta je ovo? I ti ne uživaš. I ti ne uživaš, jel? Trenutno se nalazimo na Krabiju. Kupili smo vodu. Jeste ovo date od 1 euro, sedimo na plaži. Gledajte šta je u pozadini. Pa ovo nije baš date od 1 euro. Zalazak sunca, babi. Treba otići na more. Ja sam se odlučio da ovo bude date od 1 euro. E, i ovu čokoladicu sam dobio za džabe. Jedna prelepa devojka mi je poklonila. Kad sam šetao na plaži. Samo. Danas ništa nećeš da jedeš. Ja sam stvarno gladna. A dobro, to je date od 1 euro, ali ja mogu posljedno kupim da jedem. Ne. Zašto? Ja ću da ti kupim nešto što možeš da jedeš za 50 centi. 50 centi nam je ostalo od ovih dve vode. Jedna voda je 25 dinara. Pogledajte naš pogled, bukvalno blejavac. Moje su na papuče. Ja ne pokažem da nije date od 1 euro. Pa jest od 1 euro, samo smo kupili vodu i ništa nećemo da imamo ceo dan. Izvoli. Okej. Ovo čovjek, gledam vam da ga snimim. Nice. Serbia, YouTube vlog. Ja. Serbia. Brat Albanac. You are Albanian, yes. Nice. Ipak ovo nije date. Od euro. Ja sam ti rekla, ovo je date od 1 dolara. Ništa, sad ćeš ideš u kočinu, da te stavim sa svinjama ili u štalu s kravama, ili u kokošinjac s kokoškama, ti izaberi. Pa ako ti ovo smeta, hoćeš da ideš u kokošinjac. Ko kaže da mi smeta? Ajde da se načeli malo da te ne gledam. Ljudi, mene Ana mrz, bez jebancije. Dušu, odmaram samo da čutiš, što si ti meni malo pre rekao. Mnogo me smaraš. Sada mi na dejtu i Stefan koji mi mrtav lan kaže sve super, samo da malo čutiš. Kako moja devojka rizikuje, gledajte ovo. Ajde, sada ako problemim na ovu žicu, moram idem da primim tetanus. Ma neće ti ništa biti, brate, šta je? Ode sunce, dok ti, brate, nešto uradiš, ode sunce, ajde. Ajde, smoto smotani, ajde. Možda tu ima struje. Malo da padneš. Ajde, malo da vam zike. Mogu bi bar vodu da mi nosiš. Ne mogu ništa ti nosim, ovo je date. Što si ti kupio. Ne, e, ljudi, iskreno. Jeste ovo date 1 euro, ali moram da priznam da je Stefan malo varo kupio mi je dva kupaća. Dva kupaća kostima, beži bre, vodo jedno. Ko je on izabrao? Ljudi, usred mora, imamo meduzu, hoćeš da jedeš meduzu? Ljubesno? Da, ajde pojedeš.
Pa nećeš imati šta da jedeš posle za 50 dinara, alo? Ja idem u Mek da jedem. Ideš ostatke ili kantu da jedeš? Ljubavi, si spremna da vidiš glavno iznenađenje, dejt od 1 eura. Ajde. Ljubavi! Čekam, prste! Nadam se da si uživala, ljubavi! Učio sam da iznemi motor i da iznenadim svoju voljenu osobu, jer dejt od 1 eura ne može da propadne bez jedne romantične vožnje kroz grad. Ovdje nemam auto, ali imam motor. Uzao sam jedan motor. Tako da sad ćete da vidite neku vožnicu kroz grad. Montaž! Ja ne znam, ne sam ostavio ključeve, brate, od sobe. Zaboravio sam ključeve, druži. E, kontaž, lajkujte video, upalite zvonce, svaki dan klipovi i kontaž. Prru! No problem. No, okej. Okay. Usro se, brate. Još sediš na motor? Ja sam ti rekao da će da padne. Šta držiš? A mogu ja da vozim motor? Ne. A što ne? Ne, beš. Ja imam vozač koji ti nemaš. Sorry! Spravo sam neke gaće, ljudi, ne znam da li ću da ih nosim nekad. Yeah! Thank you! Okay. Idemo da vidimo grad. Vešte bre! Ovdje ljudi nemaju pojma da voze. A sada je na vreme dejt od 1000 eura na 60. spratu, 69. sprat. Pošto ću li jednom potrošim 1000 eura? Imaš ceo meni, možeš da poručiš. Sada ideš na najbolji rooftop koji ima hranu. Ona je imao samo piće i sladoled. Aha, okej. Jesi li spremna? Stefan je našao njim čovjek rooftop na internetu i rekao mi je imaš date od mene odavde, tako da jedva čekam, ne znam, stvarno nisam ni sliku vidio. Thank you. Ovdje dobijaš ručak. Gledaj pogled, druž. Zamisli tek pasa na zalaz. Ljudi, ovo je ceo Bangkok u jednome. Gledajte ovo, ceo Bangkok u jednome. Ima mene strah. Naručili smo hranu, ja sam uzela špageti s morskim plodovima, smo se napili. Mi smo se malo ponapijali. Evo ovako ljudi, sad ćemo malo da pričamo o vezama na daljinu. Šta imaš da kažeš o vezi na daljinu, jer smo mi bili kao klinci zaljubljeni jedno u drugo. I ti si našla drugog dečka, zašto nije opstala? Zato što nisi verovala u to. To je prvi odgovor. Nisi bila zaljubljena u mene. Prva stvar. Bila sam zaljubljena u tebe, nego ti meni nisi ništa rekao, pa sam joj mislila ti nisi. Veze na daljinu ne može opstati, to da znate. Ja vam kažem, iz ličnog iskustva, nemoj da pričaš, lažeš, ne možeš. Veze na daljinu ne može da uspati. Stefane, može, recimo sad neko ode, ima neki poslovni put i vraća se za 3 mjeseca i vrati se dečko ili devojka, to je okej, ali ti pa sad cijel život živite na daljinu. To je laž, vjerovatno će prevariti devojka ili dečka. Zašto, ako to tog ne postoji? Ja to kad kažem. To je sve rečeno. Veze na daljinu ne postoji. Mora biti tu, okej, tvoje postoji, moja da ne postoji. Pišite u komentaru da li se slažete. Sljedeća stvar je kako prići devojci. Ja nisam smeo, iskreno, jer ne znam što sam istekao. Koje devojci? Pa tebi. Pa smeo se, ne priđeš čim si mi prišao. Pa na kraju si ti prišla meni. Pa dobro, zato što sam to odbijala se prijela. Zato što ona misle da sam ja drug druž. Pa šta sam ja ovdje, veverica, šišarka. A sada sam s njom na dejtu, razumeš? Ima i toga, morate biti uporni u sebe. Razumeš? Treća stvar o kojoj pričamo jeste prvi poljubac. Dosta vas nije imalo devojku. Ja ću da ispričam sad moj prvi poljubac. Ne mi ne bižeš tvoj prvi poljubac. Pa jebi ga i tvoje, brate, kontent. Kako je to ružno? Moj prvi poljubac se desio pre jedno, kad sam imao 16,5 godina.
I desio se na jakom trudnom načinu. Ja, ja sam tri puta išao se vidim s devojkom i ona me, devojka pita kao kad ćeš da me poljubiš. Ja nisam smeo. Jel si imala ti taj osjećaj? Ili žolavila si se ono, ne znaš nije? Ne. Jel se žolavila? Sad ću da ti kažem, samo da vratim. Prvo sam se poljubio na plic, pa mi je bilo nešto čudno, pa mi prebacila žvaku, pa teo sam da se ispovraćam. Ja. Užas. Finish. Finish my life. Lol. Znači si da jedeš krabe ove, ili mogu se čuvati? Koje krabe? Thank you. Tu su krabe, mogu da jedu? Ma, jedi krabe. Moj prvi poljubac, sa prvim dečkom nije postojao. To što sam se ja gadila. I onda sa tim drugim dečkom, kad sam krenula da se ljubim, ja sam se zbunila. I mi je rekao, imaš 17 godina, ne znaš da se ljubiš. I ja u zemlju propala. I rekao, pa nisam dugo zaboravila. I onda me tad naučio da se ljubim. Tako da sam 17. Lol. Da. Iskreno lol. Ti nisi trebala da imaš dečka do dan danas, da se čekaš mene. Znači, meni si smugo ranije. Čekamo hranu. Pa se javljamo kad dođe da ocenimo hranu. I to je to od nas. Noću je bolje, brate. Ne znam da li ste vidjeli malo pre Danju, vratite klip ako niste. Da, vidimo tvoju hranu. A stiži i moja, čekaj. Pen. Wow, prelepo. Dobro, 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 dobro. Ovo je teško. Opa! Piletina, onako. Pa ne sam carrier, but. Dobro je, nice, good. Pred njima. Thank you. Nice porcija, male porcije možda malo, ali no, dobro. Tu je mala porcija, pa ti jedva ovo pojedeš. Male porcije, brate, ovo je fazan 45 eura. Gledaj porcije, smešno. Moj, je bala dobro. Ali mi se sviđa. Kako ti se čini hrana? Samo da probam. Dobro ili nije? Moje sranje, iskreno. Nije loše, iskreno. Iskren sam. Druže, za 40 evra mogu da kupim 5 kila pilića. Sam da ih pravim kuće, da ih pokujem. Zajebam se ljudi. Dobra je hranica. Bukvalno srednje pečeno, kao što sam i rekao. Tvoje, a ti si dobila i to i ovo. Znači ovako izgleda to. Neki ovaj, hleb. Dva nova koktela i ovako izgleda hrana, malo specijalitet. Sad ću da probam i da vam kažem moj osjećaj. Evo sad ja žvakam upravo da progutam. Za malo što da pogodim, stvarno smo se naći. Nismo uspjeli čak ni desert, ja sam se prejeo, ali idemo na mnogo jače mesto. China Town se zove tačnije. Tamo ima 1000 kineskih radnji, bukvalno za sve, za slatkiše, za sve specijalitete koje prave Kinezi. Idemo da vidimo šta se tamo dešava i bit će jedan odvojeni video. Nadam se da ste uživali ovaj video, obavezno ostavite like. I da, prvo čekamo račun da vidimo koliko je para račun. Račun je bio oko 10 lića, otprilike. Sad idemo da se najedemo slatkiše za sve pare. Idemo da jedemo kineske slatkiše, možda bude iz prodancije neka cenkanje s Kinezima. To se da ste uživali, ljubimo vas i ćao. Zapratite me na Instagramu obavezno. Još 40.000 pratilaca do milion na Instagramu, alo. Ko je tata bre? Da vidite za kraj još jedan pogled. Nerealno. Nerealno.